Usrdno se moli za onoga ko te je uvredio, da bi izbavio svoju dušu od smrti. Neka od tvoje duše sasvim odstupi strast zlopamćenja i zato ne daj neprijateljstvu mesta u sebi, jer je zlopamćenje koje se gnezdi u srcu poput vatre koja tinja u slami. Naprotiv, usrdno se moli za onoga ko te uvredio i čini mu dobro koliko i čime možeš, da bi izbavio svoju dušu od smrti, da ne bi ostao bez smelosti u vreme molitve svoje. Neka se tvoja duša sve više očišćuje od zlih sećanja i neka se prosvećuje dobrim mislima, držeći svagda na umu izreku da će u vreme izlaska duše iz tela slastoljubivo srce biti kao tamnica i lanci, dok će srce trudoljubivo biti kao otvorene dveri, jer će zaista čiste duše po njihovom izlasku iz tela pratiti anđeli, rukovodeći ih ka blaženom životu. Duše pak koje su se oskvrnile i nisu se očistile pokajanjem, demoni će avaj uzeti pod svoje. Prepodobni Teodor Edeski.